projekat Kvalitetno obrazovanje za sve združeno sa Ministarstvom prosvete sprovode Evropska unija i Savet Evrope. Projekat se u Evropi sprovodi već 6 godina, a budući da je Srbija punopravna članica Saveta Evrope već 2 decenije, bilo je podrazumevajuće da se pristupi reformi obrazovanja na svim nivoima. Jedna od 60 pilot školi primene novih standarda je Poljoprivredno-hemijska škola u Kraljevu dr. Đorđe Radić, koju su posjetili Tobias Flesenkemper, šef misije Saveta Evrope u Beogradu, i Kristijan Rajković, projektni koordinator Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu. Razgovarali su sa upravom škole i učenicima. U okviru ovog projekta glavni akteri u obrazovanju promovišu demokratsku kulturu kao ključni element kvalitetnog obrazovanja. Srbija je punopravna članica Saveta Evrope punih 20 godina, dakle postala je članica 2003. godine i odmah se time i prihvatila reforme u oblasti obrazovanja, i ta reforma treba se ticati naravno svih učenika u svim školama, od osnovnih preko srednjih sve do univerziteta. Postoji puno nivoa reforme i Savet Evrope zajedno sa Evropskom unijom se sprovodi ovaj projekat, naravno sa Ministarstvom prosvete, koji se tiče dakle razvijenja kompetencija o demokratiji, jer učenicima je potrebno niz vrednosti, stavova o razvijenju svesti o demokratiji, kako živjeti u jednoj kulturi demokratije. Čujem da ovde u ovoj školi deca su imala prilike da imaju razmenu sa zemljama, evropskim zemljama, kao što je Španija, kao što je Turska, kao što je Nemačka. Mi smo ovde u školi koja se bavi poljoprivredom, preradom hrane, i to je jedna važna tema u celoj Evropi, a hrana, kao što znamo, okuplja ljude zajedno, a tema zaštite životne sredine, prehrambene industrije, prerade hrane je jedna veoma bitna tema i za Evropu, naravno Srbija je deo te Evrope. Kristijan Rajković, projektni koordinator Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu, kaže da su predstavnici Saveta uspeli da povežu određene nastavne predmete sa referentnim okvirom. U Srbiji je uspešno razvijen niz alata i priručnika, a zahvaljujući Ministarstvu prosvete to prati i strategija obrazovanja do 2030. godine. Ko ima za cilj da kod deca razvije određene stavove, veštine, kritičko mišljenje i znanja, kako bi učestvovali uspešno u jednom modernom, savremenom demokratskom društvu koje je različito i raznovrsno, kao što jeste slučaj u Srbiji. Srbija, mogu da kažem slobodno, da prednjači, zahvaljujući, kao što je Tobias rekao, velikoj posvećenosti Ministarstva prosvete i oba zavoda za obrazovanje u Republici Srbiji, tako da smo mi uspeli da povežemo određene predmete nastavne sa referentnim okvirom, škole uspešno sprovode u svojim nastavnim planovima i programima, jer ideja da vi možete učiti o temama kao što su tolerancija, razumevanje, različitosti, kritičko mišljenje, ne samo na zasebnim predmetima, već kroz svaki nastavni predmet, kao što je fizika, kao što je hemija, kao što je prerada mesa, pošto sad već nalazimo u poljoprivrednoj školi. Srbija to uspešno radi, razvili smo niz alata, niz priručnika i zapravo uz podršku Ministarstva prosvete, sada imamo i referentni okvir u strategiji obrazovanja od 2030. godine, tako da se ova priča širi na celu teritoriju Republike Srbije. Jako smo zadovoljni kako Srbija napreduje i imamo veoma dobre primere prakse koje možemo da podelimo sa ostalih 45 zemalja članica Saveta Evrope. Inače, projekat Kvalitetno obrazovanje za sve u Poljoprivredno-hemijskoj školi dr. Đorđe Radić realizuje se već 6 godina, i to kroz različite aktivnosti. Marcela Eskenazi Milutinović, pomoćnica direktorke škole, sa ponosom ističe da su toliko razvili svoje kompetencije da su sada već i oni mentori drugim školama u Srbiji. Naša škola učestvuje u projektu već punih 6 godina i zahvaljujući projektu bili smo u situaciji da realizujemo velik broj aktivnosti vezane za razvoj demokratske kulture u našoj školi. I to od nastavnih aktivnosti, van nastavnih aktivnosti i saradnje sa lokalnom samoupravom. Dakle, mi smo nekako toliko razvili naše kompetencije vezane za demokratsku kulturu da smo sada i mentor škola za 2 škole u Srbiji, za tehničku školu u Užicu i farmaceutsko-fizioterapeutsku školu u Beogradu. Nastavljamo ovaj projekat i dalje i bit ćemo mentor škola i prosto za druge i osnovne i srednje škole gde je potrebno i gde je prosto predviđeno da se podstiče i razvijaju demokratske kompetencije kod učenika. Šef misije Saveta Evrope i njegov saradnik su nakon sastanka sa predstavnicima škole razgovarali sa učenicima kako bi se u međusobnoj komunikaciji uverili da ova škola sa pravom nosi ime škola demokratskih vrednosti.
Ukupni budžet ovog projekta, koji se nalazi u trećoj fazi u našoj zemlji, je 900.000 evra, 85% od tih sredstava obezbeđuje Evropska unija, dok 15% obezbeđuje Savet Evrope. Da podsjetimo i da je Poljoprivredno-hemijska škola u Kraljevu dr. Đorđe Radić jedna od najstarijih obrazovnih ustanova u Srbiji, koja je nizom aktivnosti prošle godine obeležila jubilej 155 godina od kada je Đorđe Radić postao prvi doktor poljoprivrednih nauka u Srbiji, a drugi je bio posvećen 140. godišnjici osnivanja ove srednje škole u Kraljevu.